Alek, evo će Nana da vam pokaže kako sam pristavila jedan dobar grah, pasulj, šta hoćete. Nana hoće da napravi malo sarmi. Ovdje imam pola kile mesa, malo riže, po želji kako hoćete. Imam malo suhog mesa u ovom voku. Ja neću puno, ja ću dati 10-15 komada, moji vole što su veće, da jedu sa pire krompirom. Jutros nam je malo padao snijeg. Kako ste, šta ima kod vas? Puno pozdrava i salama, primite od svoje nane Saide, ja sam opet sama. Svi su osutni, nema niđe nikoga. Tako da Nana sad počne praviti ovu svoju sarmu. Malo dol pokrijem 2 lista kupusa da malo tako. I sad će Nana da to mota. Dragi moj, pa ćete vidjeti kad bude smotano. Jer ne mogu držati telefona sama. Ne mogu, kad stavim ga na sto, onda se ništa ne vidi. Stojala nemam. Ali sve će se srediti, sve polako. Trošila sve za ove svoje sarmice. I sada dam malo tople vode i dam ih kuhati 1-3 sata se isti kad instaju. Pa se vidimo poslije ako Bog da. Ajde, pozdravi, salam, živi, zdravi bili. Počni. Snimaš se mi. Dragi moji, salam alek, dobrodošli u Naninu kuhinju. Nana se odlučila, imam sarme, grah, što sam jučer pravila. Da nam napravim malo maslenice, ove obične. Sad ću ja si na ovu jednu strpat pa te haj. A jed, zlato moje. Sad snimaju ovo jokice. Neću smetanom, hoću samo uljom. Samo dol da mi vide. Mašal na ovu brašnu. Tako mi ćemo malo da nam bude naša. Dragi moj, malo vode, malo 600 grama brašna. I zakola sam ima 1 sat, zato što sam morala ići malo u trgovinu. Nešto mi je zmanjkalo i svoje dragoj djeci, on vole maslanice. Neću davati ništa. Eto, pa sad vidimo da to isnijemo. Evo. Baš mi se razra. Ali to što ste vi navikli, svoje nane Saide, pita nije dobro ako se ne razvili. Previše je tanka. Vidiš ti kako je to. To je baš previše.
Smažemo. Samo tako. Ja ovo, dragi moji, nikad ne režemo ni krajova, razvučem koliko se da. To je šteta da se to baca. Niti ga rižem, niti ga kad otkidam. I ove svoje jukice ja sam onda stavila. Stavite fino da se ispeče. I dragi moji, vidimo se kad budemo jeli. I samo snimaj. Sad ćemo mi da vidimo šta smo mi radili. Vrila. Moje drage maslinice. Ovdje imam malo ripe, ovdje imam malo sarmi, imam još i frižideru. Da vam prepolovim samo ovu svoju jednu sarmu. Evo vidite. Ne mora biti ljepša i bolja. Može. Eto, dragi moji, to bi bilo to. Vidimo se u naslednjem videu. Puno pozdrava i salama. Živi, zdravi bili gdje god bili. Allah manet.